bude, pa ćemo se prisjetiti kako je to bilo. Molim. Stigla sam. Vaš. Samo bude širiti mojih leđa i nema nikakvih problema. Slušalica ne može staviti se. Slušaj još. To je ovo, smo se navjela neki ovo. Jesu. To je da. Samo vidim da je otišao ovaj pa se zove. Dobro piše. Evo da je snagati tu stano. Pozvali bi čovjeka preko radi. Da. Nešto dobro. Ne sam žela da je. A ja sam kako slikam da ocenu šta je malo za izraditi. Stakli smo njim gore kada nisi skompli se kako ide, tako ste daleko i da vidiš uopšte